Sedeli smo u kafić Kengura. Da. I ja mu kažem, Kivice, nešto kao da osjećam da više ne mogu. 90 godina imam. Da ovekovećimo mi na neki način to vreme da je prošlo i da dolazi prirodnim putem kraj. I ja mu dam ideju. I on je sastavio tekst. Zar došao je kraj? Zar zaista je kraj? I stvarno, kao da nam je neko rekao da će biti kraj. Pozdravimo se mi lepo s tim da muzika se komponuje, a da bude tekst Jovana Jovanovića. Ti si mi to poslao ekskluzivno, na čemu ti zahvaljujem. Naravno, mnogo toga si slao. Zašto baš meni, to ti bolje znaš nego ja. I samo nekoliko meseci kasnije. Ne, neverovatno. Otišao je jedan predivan čovek. Da, i drago mi je što taj tekst je recituo Aleksandar Nešić, moj najbolji prijatelj momentalno u Pirotu. Da nije njega, ja ne bi ni bio ovdje.